Jedan želim dobroveče, vaš večerašnji gost je glumac Telija 212, Mladen Andrejević, to jest ja. Kao što ste videli, malo drugačije najava nego običajno, ali zato smo valjda došli u pozorište. Mladene, šta je to novo kod vas? Pa kod nas je novo, Novi Beograd, šalim se. Kod nas je najnovije trenutno ateljevu što se radi. U pripremi je predstava revizor, Gogoljev revizor. Stavite, sad ste me prešli. Mi smo se tako dogovorili. Nego? Ja sam vama persirao. Revizora ćemo za kraj. Hajde, šta je novo kod Mladena? Kod Mladena, pa novo je, najnovije je to da radimo predstavi revizor, ali o njemu ćemo kasnije. Jeste. A kod mene, sem toga, šta da vam kažem, svaki novi dan mi je novo, ali nekako, eto, trudim se da bude, lepo je vreme, pa smo i mi lepše. A šta je novo? Novo je da starim, rastemo i tako, bavimo se poslom. Ajmo malo o ovim predstavama ostalim u kojima glumite. Pa trenutno da, to je zanimljivo. U ateljevu 212 imam dve predstave, ovo će biti dobro treća, ali igram u teatru Bojan Stupica u Jugoslovenskom dramskom. To je predstava koja već ide na četvrtu, petu godinu, zove se Histerija, koju je režirao Ivan Vuković, to je bio njegov diplomski rad i ona je živa i dan danas, na opšte naše zadovoljstvo. Radim sa... Predstava je ispala jako divno i jako se lepo gleda i to je, u stvari, zato je pominjam, zato što dogodi ima dobre predstave, čovjek je radostan, kako kažem, da, a takav je naš život, da čovjek prođe ceo život pa se seti 3-4 dobre predstave, ono, da su ansambl, sve, i to je onda nešto lepo kao što ostane u čoveku. Ja igram još Arsenik i stare čipke, to je na ovoj sceni Ustanove kulture Vuk Karadžić, pa u Zvezdari sumnjivo lice. I igram u jednoj zanimljivoj predstavi koja je u Dečijem kulturnom centru, koja je Anja Suša režirala, i to se zove Hamlet u senci, koja je vrlo ovako jedna neobično zanimljiva predstava, koju uglavnom, sad ta scena nije razrađena, to je ovako nevolja, ljudi nisu navikli da idu tamo, ali to sad onako polako počinje da ide dobro i vidim po publici koja bude recimo prvi, drugi gimnazije, treći, da potpuno prate sve to, to je u stvari jedna namenski pravljena predstava, to je švedske autorke koje sam nažalost zaboravio ime, pa se izvinjavam. Ali to je onako primenjeni Hamlet, kako bih rekao, namenjen tom nekom gimnazijskom uzrastu. Gadžet. Pa da, on jeste digest, nije onako celokupni Hamlet, naravno, ali je nekako primeren, mislim, tako je pravljen. I onda je ispao jako zanimljiv, pošto je Anja Suša to napravila stvarno na neobičan način i nekako prosto živa predstava i, mislim, zadobijamo publiku. Sad jedino što je nevolja, ova opšta kriza je takva da čovjek ne može da se pravi nekako veseo. Kako ta kriza izgleda sa glumačkog aspekta? Svi kukamo s ove strane i kažemo pozorište ovo, pozorište ono. Da. Kako to izgleda s druge strane scene? Pa sa druge strane scene izgleda dosta, malo, znate, sve manje posla. Onda, a sve više mladih ljudi, što je najbolnije u stvari, te silne akademije koje su se pootvarale i ljudi koji su isplaćali tolke školarine, oni prosto, a tržište nam je suženo, smanjeno, jer prosto ne znam da li će oni uopšte moći da se bave svojim poslom. Jer to je sad, znate, ono, ko je u ansamblu, to je, nema više primanja mladih, tako da, mislim, prosto nema para. I s te strane je nezgodno, vi ne možete da napravite više od jedne predstave u sezoni. Sad, šta to znači igrati stare predstave, dobro igrati, dobro, ali onda, mislim, ako već to neka, to bi trebalo bude neka strateška stvar na nekom strateškom nivou. Mislim da se to napravi nekako da, ako živimo od blagajne, pa onda, ću ja kažem, postoji komad koji može da napuni pet večeri za redom salu, onda to treba tako nekako, ali to nije do mene, pravo da vam kažem. A lično vi, na primjer, to rekli ste nam, glumite u pet predstava, u pet pozorišta. Možete vi da živite od toga? Pa ja, dok idu te predstave, mogu da živim sa platom i tim, to nije nikakav bes, ne može da se ono, razbacuju te pare, ali mislim, mogu da preživim, kako bih rekao. Ali te predstave meni više, znate, to možda ide čedi još dve sezone, tri, ali šta onda? Mislim, ne prave se ni nove predstave, to je ono. Mislim, tu je nekako sužen krug, pa je onda opet i zatvoren s te strane da više trebalo bi kao da postane praksa da ljudi ne mogu više gostuju u drugim pozorištima.
I zato što je onda to dodatni honorar, ovi su naplatili, ovaj dobije honorar. I sad onda ako i to, onda mislim sve će se zatvoriti nekako u krug. A kad recimo nemate pravi čovjek podelu u pozorištu, vi nemate kao EPO u ansamblu, nema glumca za to, pa onda moraš nekog da dovedeš sa strane, prosto neki ima 16 godina, nemamo recimo u ansamblu nekog tako mladog. Mislim, govorim samo neki primer koji bi mogao da se desi u životu. Ne znam kako će to da funkcioniše, nije mi jasno. E sad, ajmo malo ovaj drugi deo, revizor. Da. Kako vam se čini revizor? Pa revizor mi se uvek činio kao veliki komad. E sad, mislim, mi smo ovde... I savremen. Pa i savremen, da, nekako je surovo savremen. Mislim, to je nevjerojatno kada ga čovjek pročita ono sada s te distance, mislim, a može samo da nam se čini da je prevod malo arhaičniji, ali sve to nekako živo. E sad ja prosto ne znam, eto ja ne volim ni da govorim nikako unapred, jer nikad ne znate... E pa ja moram da vas pitam malo inside information. Ne, to je u redu. Kako izgleda to, ali to malo modern revizor ili... Pa on je nešto moderniji, da, moram reći, ali nije... Da, malo je savremeniji u tom pravcu. Ne vezujemo se za... 19. epohu, tako je. Eto, prosto ima malo neko, ali ništa revizor nije... Revizor kod nas ovde ili pa, dalje u Rusiji? Pa revizor uopšte, da kažemo. Ko, znaš, malo kod nas ovde. Molim? Pa revizor kod nas... Pa ne, nema taj neki prst u oko, kako bih rekao. Ne vezuje se za savremenu, pa savremeni politički trenutak. Pa ne vezuje se, prosto to je komedija naravi, znate, to je sad ono, treba da svako nađe sebe. Svako bi trebalo da nađe tu sebe, to je zanimljivo, da. A sad nije bitno kao ko je taj, znate, to je ovako jedan... Ovako sa strane kad pogledamo, evo ovaj plakat iza vas, ono, izgleda impozantno, ovaj spisak glumaca. Da, ovo je posle dugog vremena ovako jedna velika ansambl predstava. Ja koliko sećam šta je najveće, možda bi, ajde da prvo nas setim, a sve to bilo davno, i Ljubavno pismo je bilo, i Hahaj, 90. kaže, 95. tako, ono, 20 glumaca i to jakih. Tako, da, nije bilo dugo ovakve, mislim, ovako velike podele, da je uposlen ceo ansambl, to je, da, to je baš, eto, to je dobra okolnost da svi, se malo uzrade, a mislim, dobro je predstava, ansambl je predstava i onda tu nema sad ono kao, kao manja uloga, veća uloga, nego prosto kao idemo na to da napravimo jedan zajednički dobar čin, eto, to nam je namera. A sad vam spitam malo i dalje, ovo ostalo, iako je četvrti jun blizu. Da. A scenografija, kostimografija, svedeno nešto moderno ili... Pa dobro, sve ću reći, s scenografijom gledam tu ocrt, ono je malo onako stilizovana, to misli da Gorče Stojanović radi, a kostime radi Boris Čakširan i oni nisu, kažem, nisu vezani za epohu, oni su onako po karakterima je nešto... Nije, pa to je ono što sam rekao, nije, prosto nije 19. vijek, nije to vreme, jel? Nego je tako neki moderniji, ima i odela, ima i haljina lepih, tako da... Ali je dosta svedeno, nije pompezno. To, da. Šta od vas možemo još da očekujemo? Iako rekao ste, niko ne zna i dve sezone ste zauzeti. Pa da, pa to kažem, niko ne zna šta nas čeka. To je ono, mislim, prosto je takva situacija. Šta vi očekujete za jesen? Pa ja za jesen, pravo da vam kažem, nemam neki, ono, da imam nešto u planu, da bi to se desi ili iskrsne nešto ili ne. Eto, to je. A će li vas biti na ovim elektronskim medijima? Pa to ne znam, pravo da vam kažem. Ne verujem, ne. Što? Pa ne znam, nekako ne dobijete poziv. Ja prosto mislim da, eto, kažem vam da je nekako ono, sve manje posla, sve manje para. Tako da i ljudi sve manje rade, ne znam. Tako mi se čini. A valjda će biti ono, bolje. Moramo tako da gledamo na stvar. Mi smo nas izvukli sa probe. Da. Dobro, nisam, ja sam završio moj deo, pa sam ostao da gledam. Pa, izvinite što sam vas prekinuli. Ne, tamo. Želimo vas da to lepo završite, još ovo malo vremena koliko je ostalo, jer već je blizu. Pa da se vidimo tamo 4. juna. Pa, to bi bilo dobro. Pa i dalje, 6., 7., 8., 13., 16. Da, ima 7 predstava u junu, a 16. juna završavamo sezonu. Tako da u okviru tih... Pa baš, udarno za finale. Da, ima 7, pa to je dobro za predstavu. Ona će da se, ono, sa tih 7... Razredi. Pa da, da se uhoda razredi, onda ide pauza i možda će lepo sve nekako da slegne. Hvala vam za razgovor i vidimo se na premijeri. Nema problema, hvala vama. Laku noć, prijatno. Ja sam bio Mladen Andrejević.